Oko ovog spomenika, ja se nadam da je stvar rešena. Dakle, bilo je tu dosta birokratije, bilo je dosta pribacivanja odgovornosti s jedne na drugu stranu, ali na kraju to se završilo i drago mi je da su ljudi zadovoljni. Ja sam stvarno imao nameru da to bude i ranije, ali jednostavno se nije moglo. Imali smo te male birokratske probleme i na kraju i na početku, u stvari jedini ko odlučio o tom prostoru je Zavod za zaštitu spomenika. I oni zadaju šta ćemo tamo raditi, određuju sve, čak izgled kantica za smeće, klupe, korpe, sve je potrebno da aminuje Zavod za zaštitu spomenika, tako da će se i sada u ovom prostoru koji radimo pojaviti problem sa ona preostala dva spomenika, ali će se to rešavati.